Ni 7 godina posle ubistva pevačice Jelene Marjanović nema pravosnažne presude za ovaj stravičan zločin koji i dalje zaokuplja pažnju javnosti. Njen suprug Zoran prema prvostepenoj presudi osuđen je na 40 godina zatvora. U pritvoru je skoro godinu dana. Odbrana traži da ga apelacioni sud oslobodi optužbe. Tužilaštvo smatra da je utvrđeno kako je zločin počinjen i da treba potvrditi presudu. Na drugom kraju sveta, u Americi, isplivali su neki novi detalji iz istrage u slučaju nestale Beograđanke Ane Walsh. Mediji pišu da je sve više dokaza protiv njenog supruga Briana Walsha koji se tereti za ubistvo. I sad je tu pitanje koliko uopšte ima sličnosti u ova dva zločina. Nekako kad god se potegne priča o jednom zločinu, poteže se i priča o drugom ovde u srpskim medijima. U gosti smo ovoga jutra zvali advokate Tomu Filu i Predraga Savića. Dobro jutro i dobrodošli. Je li treba da vučemo paralele i da li je pogrešno to što recimo evo mi kad god onako gledamo, analiziramo medije, kažemo evo nema šanse da se pojavi priča o Jeleni Marjanović, a da se ne pojavi priča o Ani Walsh od 1. januara ove godine kada je ona u stvari i nestala. Iako je reč o povezivanju dva ubistva, Jelena Marjanović je bila 2016. godina kada je ubijena 2. maja. Ovako, prvo ja bi nešto što dolazi do, ne znam, nedovoljne pažnje javnosti. Pogledajte razliku između ta dva ubistva. Šta mi imamo? Mi imamo dete, maloletno dete, koje je povereno odlukom organa starateljstva ocu, koji je optužen, je sada i osuđen prvostepeno za 40 godina, na 40 godina zatvora, jer je ubio njegovu majku. Njenu majku. Tamo u Americi se to nije desilo. Nisu deca poverena Walshu, nego nekom drugom. To je najstrašnije od svega što ja vidim u tom ubistvu. To dete koje će da raste, kako? Da sedi kod oca koji je osuđen da je ubio majku. A gde je ćerka Jelene Marjanović? Jelena je verovatno kod brata njegov. Jana. Kod brata i sina. I ja se zaista zahvaljujem uvaženom kolegi koji je ovu stvar odmah potencirao i koja je najbolnija za familiju Kacmanović, čiji sam ja punomoćnik. Jednostavno, dete je povereno odlukom Centra za socijalni rad porodici čoveka koji je sada prvostepeno osuđen. Mi smo ukazivali i na činjenicu i objavljivali su dnevne novine da je njegov brat zbog nekih prepiski koje su se pojavile vrlo su to bile kompromitujuće prepiske i sa nekim maloletnicama u novinama je objavljeno da je nepodoban za vršenje dužnosti i privremenog staratelja, pa je onda dodeljeno starateljstvo, ja mislim, privremeno sinu Zorana Marjanovića. Međutim, dete je u familiji čoveka koji je optužen i dete je i svedok u slučaju, a ono malo dete u tom periodu je vrlo sugestivno. Onaj koga nagrađuje, koga čuva, koja je mogućnost da ga kazni i nagradi, može da utiče i na njegov iskaz. Mi smo sve to vreme upozoravali i upozoravali smo na činjenicu da to dete po našim pozitivnim propisima, kada je u pitanju oštećeni maloletnik, ne može da bude saslušavano više od 2 puta, a nju su saslušavali 5-6 puta i bez prisustva psihologa, psihijatara. Šta je obrazloženje Centra za socijalni rad? Zašto je dete povereno na čuvanje sinu Zorana Marjanovića? Jednostavno, oni su mislili da je to njena prirodna okolina i da tu iz tog prirodnog okruženja ne treba je uopšte izdvojiti. I računali su s tim da će biti oslobođen. Ko? Centar za socijalni rad? I Centar za socijalni rad je tu odbijao naše žalbe. Mi smo predlagali da bude dete u porodici Krsmanović, da se Teodora i kao Jelena sestra i njena majka brinu o detetu. Jedna od tetaka Jeleninih je isto tražila da joj se dodeli makar privremeno starateljstvo. Dete će uskoro navršiti 14 godina i ono će moći samo da se izjasni gde želi da bude. Međutim, ono je najveća žrtva u ovom slučaju. Tako je, to se slažem. I još jedna stvar. Kada povlačimo paralelu između ove dve istrage, pogledajte koliko je bila efikasna istraga
Americi. Ja, nisam siguran. Pa šta je efikasna, nema tela još uvek. Nema tela. Mislim, ne znam se ni da li je... To je neko pustio, izvinjavam se kolega, to je neko pustio, kako mi kažemo, buv. Nema leša, nema krivičnog dela. Nema tela, nema dela. Pa to smo naučili iz američkih filmova. Pa kako su odgovarali ovi koji su spalili u Mauthausen? Gde je moj otac? Ali ovi su u Americi... Ne, ma nije to to. Ovi su u Americi našli i nož sa DNK tragovima. Našli su nedavno i testeru sa jednom delom kostiju ove. Oni su za sedam meseci uspeli da procesuiraju i da podignu optužnicu. Ovde su, nama je trebalo godinu i po dana da uhapse osumnjičenog. Oni u Americi su odmah utvrdili da je on pobacao tepihe, da je kupovao sredstva za čišćenje, da je pretraživao internet. Ovde smo mi tražili u Srbiji da se detektuju vozila u kojima smo sumnjali da je možda prevezeno telo, da se pretres izvrši kuće, izvrši analiza baznih stanica, kretanja, telefona. Sve je to urađeno nekoliko godina posle naših zahteva i pritom činjenica je jedna da istraga je u Srbiji vođena vrlo traljavo, uništavani su zbog te traljave istrage dokazi. Telo je izvađeno i stavljeno na travu, nije ni na beli čaršaf, ni na neku foliju, da se sačuvaju mikrotragovi. Pustili su novinare, ljude da šetaju okolica mesta gde je pronađeno telo. Dete je dobilo punomoćnika, opet se vraća na izreda ovlašćenih advokata sa licencom za zastupanje maloletnika. Tek kada je počela suđenje pred višim sudom, ono je moralo odmah kao oštećeno da dobije, da bude postavljen advokat kao punomoćnik njena i da bude proglašeno ono za oštećeno odmah. Ona je definitivno oštećena, sigurno. Jeste, ali to je urađeno tek kada je počelo suđenje. To je jedan neverovatan niz propusta. Pozivaju Jeleninu majku koja je pokojna da svedoči iz tužilaštva. Oni u tužilaštvu daju status porodici Kacmanović i oštećenih u prvom trenutku, pa ga onda na inicijativu odbrane oduzimaju. Dozvoljava se da se mojoj klijentkinji Teodori Kacmanović, koja je pokušavala da u ovom slučaju i postane staratelj maloletnoj Jani, ali je ona i svedok, da se preti, da je žigošu, da je provlače kroz medije na najcrniji mogući način. Ja razumem da ćete vi kritikovati i da ste nezadovoljni u svakom slučaju. Dakle, uvek postoje dve strane. Verujem da bi i strana Zorana Marjanovića isto bila nezadovoljna. Evo, reći ću vam ja odmah. Ali hoću da probamo da budemo objektivni. Zato smo i hteli da se ne naljutite, molim vas. Ja ništa ovdje ne mislim da ste bilo što rekli što ne stoji, nego samo bih voljela da pričamo, jer smo čekali presudu ko je kriv za ubistvo Jelene Marjanović. Dakle, to je možda i tema koja je najduže potresala srpsku javnost u medijima. Zato što je dosta... Bilo je dosta kontroverze oko toga. Tako, kontroverze i mnogo medijskih priča, naročito u tabloidima. I definitivno su mi advokati, Miroslav Zarić, mali Miško, je moj kum. Ja sam ga krstio, znate. Njegov otac je bio moj dobar prijatelj. I vrhunski novinar i pratio je sudsku hroniku. Gospodin Zarić je bio jedan od najboljih novinara koji je crnu hroniku i pravosuđe pratio. Oni su našli nove dokaze. Da vam kažem nešto. Ja sam branio nekoliko stotina ubistava. Možda i hiljadu. Nije ni važno. U prvih 24 sata što se uradi, to je urađeno. Sve što kasnije počne nakon godinu i po dana, nakon dve godine, rekla, kazala ovo što kolega kaže, to je sve traljavo. Znate, u prvi 24 sata mora da se uradi, da se leš stavi kako treba, da bi se skinuli tragovi i tako dalje. Umesto toga, to je napravljena gužva okolika. A najveće žrtvo je to dete, jer ja sam osjetljiv na to pitanje deteta i zato sam to s time počeo. Jer je to najbitnije i najgore u celoj priči.
Jer nije važno da li je on kriv ili nije kriv. Pa znam, ali javnost se detetom nije ni bavila kako treba. Pa zato se, zato sam i rekao dakle, odmah. Mi smo se bavili time je li Zoran, nije Zoran, šta se desilo. Dete, mi smo filmsku priču pravili, a suština je da nismo vodili računa kao javnost o tome da se poštuju prava deteta. Da. Tako je, ali pogledajte. 700 strana je obrazloženje presude. Jedan ubica, jedna žrtva. To je previše. Ulazi se u kontradikcije kojih ima sijaset. Onda su branioci, tražići. Tako, to su takozvane škart spisi kod nas. Se to zvalo ono što ide pred za sud, onda ovo drugo što... Pa policija je radila svašta. Pa saslušavali, pa ljude odavde, razno su saslušavani ljudi. I to je sada sve otkrio jedan od branioci, svi zajedno, i to su Zorana Marjanovića. I svi se predlažu da se to sad ukine presuda i da se to sve sad ponovo ispita. A ima šanse da se to desi? Ja, po meni, sudija ima velikog uticaja. Ona je ozbiljna žena, ozbiljna sudija. I ako stane svojim autoritetom iza te presude, onda nije dobro. Presuda je presuda, znate. Nisam razumela ako stane. Pa ne treba svojim autoritetom da stajete iza neke presude. Zašto? Pa zato što to onda stvara sumnjivost ljudi, sumnjiće se... Ali ne razumem vas, sad možda je do mene. Ne razumem vas, što znači ako stane autoritetom iza svoje presude? Pa ako je porodicom ili vezom, recimo u ono vreme kad sam ja mnogo branio, da je član Saveza komunista i tako dalje, pa po toj liniji krene i tako. Pa evo, ako mogu da... Gospodin Fila je uvek bio gospodin i veliki profesionalac i bira reči. A ja ću pokušati da kažem da presuda mora da se zasniva na utvrđenim činjenicama, na primjeni materijalnog i procesnog zakonodavstva, a ne da sudija, na primjer, stane iza presude svojim autoritetom ili činjenicom da joj je muž, profesor prava. Ja sam znao šta je gospodin Fila, koji je stvarno uvek vrlo odmeren i precizan. Zato, evo, ja vam... Ali sada, apelacni sud... Pa ste hteli to da kažete ili niste? Pa, na neki način. Ali gledajte, apelacni sud je sada... Pa otac Milana Škulića, profesora, izvini, pravnog fakulteta, je moj prijatelj. Predsjednik suda bio u Pančevu kad sam ja branio. Mnogo dugo trajem, znate. To je ono... Izvanredno pamti, sve stvari uviđa, presuda od 700 strana, prvi ste rekli, ne može da bude presuda za takav slučaj 700 strana, sa obimnošću presude se zatrpavaju neki propusti iz istrage. Propust u istrazi je bilo neverovatnih. Gledajte, sudsko-medicinsko veštačenje se obavlja 3 godine posle ubijstva. Kad god sumnjate da je počinjeno ubijstvo, nasilna smrt i da je ubijstvo, određuje se odmah posle obdukcije i sudsko-medicinsko veštačenje. U ovom slučaju zaobilaze profesora Savića, koji je izvanredan obducent i koji je profesor bio na pravnom fakultetu sudske medicine, iako krivično procesno naše zakonodavstvo kaže da je bitno da sudski medicinski nalaz da obducent. Oni ovdje poveravaju profesoru Zoranu Stankoviću da vrši sudsko-medicinsko, pokojni profesor Zoran Stanković. Pa koji je također vrhunski bio u svom poslu. Jeste, nema tu spora, ali on je došao u predmet u kojem je drugi vrhunski stručnjak radio obdukciju. Ja mislim da rešenje ovog predmeta može da se... Mora ponovo da se sudi. Mislim, da se ponovo sudi. Velika je zbog tih propusta iz istrage. Čekajte, pazite što kaže odbrana. Ajde samo da to pročitamo. Tvrdi da je presuda nerazumljiva, kontradiktorna i nelogična. Advokati Marjanovića tvrde da nema motiva dokaza, rezultat veštačenja niti izjava svedoka koji ukazuju na to da je on počinilac zločina. Od njegove odbrane se skrivao, kažu svaki materijalni trag koji govori o njegovoj nevinosti. Sakriven je iskaz žene
koja je tog kobnog dana sa četvorogodišnjim detetom bila na nasipu Crvenka, a koja je neverovatno liči na ubijenu Jelenu. Nju je motociklista sa crnom jaknom jurio da ubije. I sad, recite vi meni, da li su ovo dovoljno jaki argumenti da apelacioni sud kaže, ajmo sve na početak? Tu ima argumenata, mislim da imaju i mnogo jačih argumenata, sad zavisi šta je u žalbama. Žalbe su je pročitala sudija izvestilac. Prvo dete, iskaz deteta je ključno. Pazite, šta je beše iskaz deteta? Pa kažu da dete nije pouzdano, zato što je automatski za mene. Nije pouzdano zato što je kod oca. I ono što je rekao kolega, hoće da možda i da okrene priču u korist oca. I dokazi... I sad je to smo, da. I dokazi tu o blatu, o krvi, o praćenju kretanja su isto tako na proveri i ja sam... Čekajte, a sad se proverava ja sam, sve i ovo na novo, je li tako? Sve iz početka. Ali motiv nije bitan. Ali nije, često nije puta motiv se ne otkrije. Nije ni istraženi motiv. Mi smo upozoravali da postoji motiv u vanbračnoj vezi, kao što i kod slučaja Volš postoji. Ana imala vanbračnu vezbu. Ovdje je Zoran sa onom Zokom, Zoricom, koja mu je sada partnerka, bio u vezi u vreme ubijstva. Porodica Krasmanović je posebno insistirala, porodica insistirala da se utvrdi šta je ostalo iza Jelenine majke od ostavine, od mogućnosti da nasledi Jelena, i Jelena imala neki stan. Da li su ti, to nikada nije istraženo, te ostavine, da li su tim ostavinama mogli da budu motivi za ubijstvo, da li je, pritom nije pronađeno ni sredstvo izvršenja krivičnog dela. Činjenica da su propustili da utvrde i motive može da bude jedan od razloga, ali da nema sredstva i da način na koji je izvršeno delo, kako ga je utvrđeno u ovoj prvostepenoj presudi, sud pravnog leka možda kaže i usvoji ove argumente odbrane da nije bilo krvi na garderobi, da nije bilo krvi u kanalu, da nije bilo krvi uopšte na licu mesta. Dakle, to je zločin iz strasti. Zato što je, mi kad god imamo, znate, hladnokrvno čoveka platite da ti ubije ženu, na primjer, a ja mogu da platim, a vaš muž može, to tome razmislite. Da se naša ovaj ozbiljna tema, ali odavde. Mislim, nije smešno. Da, nije, žalostno je, ali... Ali mislim da može, ja? Profesionalni ubicu ubije, da ubije i oda. Čovjek koji je u strasti, koji iz ljubomore ili iz nečega drugog ubija tako kao što je ubijena ova pevačica. Ali mora da prsne krv na njeg. To smo mi imali, ja sam imao u praksi mnogo put. Tako što je skinuo to, delo nema. Krvi onda da je sumnjivo. A šta piše u presudi? Govori se da dete... Šta piše u presudi, dakle, na osnovu čega je dokazano da je Zoran Marijanović ubica? Pa zato što je uzeli neke fleke sa blata da je onda bio na nasipu, a nije. A uglavnom, ključno je bilo zašto ne verovati detetu koje tvrdi da je stalno tata bio sa njom. Znači da nije otišao. A ona je u presudi piše da se detetu ne može verovati zato što je rekla da nije bilo nikoga, a Zoran je rekao, optuženi Zoran, je rekao da je mnogo ljudi prolazilo. Pa u toj nelogičnosti. Pa toga imate svuda, znate. Evo recimo, u mnogim drugim slučajevima isto imate jedno... Pa evo pogledajte kod ubistva Čuruvije. Dobro. Jer njegovoj se ženi ne veruje. Njegovom partneru. Njegove partnerke. Njegove partnerke, izvinjam se. E, njoj se ne veruje zato što je udarena u glavu, pa je onda... Znate, uvek morate da imate objašnjenje. A ona je rekla da taj čovjek koji prikazuju, koji je optužen da je udario i da je učestvovao u ubistvu, nije to taj. Eto, ali, to je zato tu imate mnogo nezgodnih detalja i zato dete nije trebalo da bude povereno. To se slažemo i apsolutno da je to dete glavna žrtva ovog cele priče. Šta su Amerikanci uradili u slučaju ubistva Ane Walsh? Dakle, posle 4 dana
Poverili su decu ljudima koji nemaju veze sa... Sa tako. Ne treba ni jednoj strani da povere detetu nekom. Sa jednim krivičnom delom. I Amerikanci, pogledajte, oni su istragu... Ali su ih ostavili zajedno, je li tako? Da, ostavili su zajedno. I to je pravilo... I treba da budu zajedno. Decu ne treba razdvajati. I to je osnovno pravilo kada je u pitanju socijalna zaštita i staranje o deci. To je svuda u svetu. Ali Amerikanci su... I također je muž prijavio nestanak. Ali posle koliko? Dva dana? Tri dana? Ja mislim to je bilo negde za Novu godinu. Četiri dana. Ali Amerikanci su odmah stigli u kuću pa pretresli kuću. Pa su ustanovili da su bačeni tepisi. Pa su saslušali babysitterku koja je rekla da je on zaključao podrum, da je pobacao stvari, da je kupovao sredstva za higijenu, pa su otišli pronašli račune. Pa su uzeli kamere, pa da, račune, tako je. Pa su našli kako odnosi smeće na smetlište, pa su pretresali sve, digli su i nebo i zemlju. A pazite, nedavno se pojavio još jedan dokaz i to kažu da je unelo dodatnu pometnju, vi ste to pomenuli. Misteriozni DNK koji ne pripada ni Ani ni Brianu Walsh i sad... Pa i kod Marjanovićke ima jedan trag DNK, ali pazite, s obzirom kako je postupano sa telom pokojne Jelene, moglo je to bude i DNK trag neko koji je vadio iz kanala, moglo je da bude... Svašta je tu moglo da se desi. Međutim... Svi koji su bili u kontaktu sa njom moraju da daju DNK da bismo videli da li je to taj ispod noktiju DNK nekog od tih lica. To mora ponovo da se uradi definitivno, da se raščisti. I ne treba 700 strana. Uvaženi kolega je sve u pravu. Od početka prvi je dao izjavu da je to zločin od strasti. Tako je. Mene kada je angažovala porodica Krsmanović, prvo što mi je bilo uočljivo, što sam pogledao iz celog predmeta, to je bila izjava uvaženo kolege, koja mi je odma upalila neke druge lampice za reagovanje. I da vam u ovom slučaju kažem, prosto ja ne mogu da verujem da ovde je u prvom trenutku predmet toliko bio zapušten. Vraćate se na Marjanovića. Na Marjanovića. Toliko bio zapušten da oni nisu hteli da izađu na lice mesta, da pretresu stan, da detektuju vozila, da utvrde. Mi smo čak imali neke svedoke koji su tvrdili sa brojem. Videli smo to i to vozilo, da neko unosi nešto što liči na telo. Pretresite, vidite imali krvi u tim vozima. Na kraju su ta vozila otuđena, nestala su. Nestali su mnogi tragovi. Posle, koliko ste se vi uključili u slučaj? Pa ja da vam kažem, ja sam se uključio na jedan vrlo specifičan način. Posle 10-15 dana sam se uključio u slučaj, ali ja nisam bio u zemlji. Bio sam sa pokojnom suprugom u Grčkoj koja je bila na radiohirurgiji na lečenju od karcinoma. I ja sam pokušavao preko stručnih savjetnika, saradnika mojih i mojih veštaka sa kojima sarađujem i kolega iz kancelarije da pokušam da nametnemo neke stvari u postupku istrage, međutim nismo uspeli. Niste bili isto na licu mesta. Ne, nisam bio na licu mesta i moja saznanja su bila sva posreda. Onda sam dobio obdukcioni nalaz i taj obdukcioni nalaz je ukazivao na jednu činjenicu da vrlo malo ima krvi na majici ubijene, da je to krv koja se slivala u vreći, a ne od... Čovek kad razbije glavu ili nos, videli ste najobičniju saobraćajku na šoferu. To je krvi na sve strane, šiklja krva. A ovde krvi gotovo nigde nema. Osam udaraca predmetom koji je metalni, a pritom uzročno-posledična veza, niko nije uzeo ni ove tragove, brisove sa rana, pa ne znamo ni koje je sredstvo. Najprostije stvaranje. Ne možete reći od prilike, to je proizilazi. A ako nije on, ko bi? To je cela priča iz te presude i celog postupka. On mora da je on, zato što ko bi drugi bio. To je suština cele priče. Suština presude. Cela suština presude. A ja, po meni, to nije dobro. To nije put. Drugo, motiv ne mora da se utvrdi. Znate, mnogo puta sam branio da je ostao skriven motiv. Zbog čega je neko ubio... Pa znam, ali morate da dokažete da je ubio. Ne moram da dokažem, nije neophodan motiv. Ne motiv, nego morate da dokažete da je ubio. A morate da su imali dokaze, to nesporno. Mnogo smo imali, to je mnogo činjenica vezanih za to. Vi imate prvo nepriznavanje optuženog.
Znači, to vam je dokaz. Odmah signal, čim on ne priznaje da je uradio, ti moraš da ozbiljno pristupiš utvrđivanju dokaza. A ne, da nije on, ko bi drugi. Pa dobro, a u slučaju ove Ane Volč, je li isto da nije on, ko bi drugi? Ne, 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 nije. Oni, zato što traže DNK, pa tražili su nož krva, a sa DNK. Jer ja sam rekao, prvi put kad sam govorio onda, naljutila se ova iza mene koja je došla. Kod vas. Ovaj, rekla je za DNK, ja sam rekao, ako ima na nožu DNK, onda je završena priča. Nema tu šta dalje da pričamo. Testera, to je dodatno. Ali da je raskomadao, vjerovatno. Ali nož je sredstvo iz izvršenja. Da smo mi našli tu polugu, pa sa DNK optuženo... A kako je moguće da nisu... Pa bačeno u Dunav, vjerovatno. Zato nije nič... To je metal... Metal bili bačeno u Dunav. Ma ne, ali kako je moguće da ni deo tela nije pronađen? Mislim, kako je moguće da... Ja pričam o Ani Volš, da. A pa sklonio je on negde, prodao, bacao po kontejnerima, vjerovatno. Po smetlištu, po... bacao je onim kes vrećama za smeće, ali je slučaj Ane Volš, razlika je, kažem vam, u istrazi vrlo bitna. Ovamo imamo efikasnu, delotvornu istragu u Americi i rešen slučaj za 6 meseci. Ono što je kolega malo pre rekao, u tim prvim satima i danima posle izvršenja krivičnog dela i možda i nešto malo kasnije posle, ajde dok, to je vrlo bitno, 24 sata su za materijalne tragove i za fizičko-hemijske tragove. Uzmeš otiske, uzmeš DNK, vidiš, snimaš lice mesta, imaš naučno kako se uzima leš, kako se pristupa leš, a ne da svi barataju sa njim i onda užas od DNK i svega živa. Ali kaže se u ovoj optužnici... I to je ovdje nije tako urađeno, nije urađeno uopšte. U slučaju Marjanović, da. U ovoj optužnici Brian Walsh je osumnjičen da je raskomadao svoju ženu, a da se potom rešio tela, da je koristio iPad svog maloletnog sina da istraži koji je najbolji način da se otarasi tela. To sve pričaju američki tužioci. To su indirektni dokazi, to su indicije. Ali je dovoljno... Da su zvaničnici pronašli krv, oštećen krvav nož u podrumu i da je Brian Walsh navodno potrošio $450 na sredstva za čišćenje krpe, trake i druge predmete dan nakon što je njegova žena poslednji put viđena. Ako je na krvi, na nožu, nađeno, gotovo, završeno. Završena priča. I tu je neoboriv dokaz, krunski dokaz, a sve ovo su ostalo upotpunjuje fragmente dokaza u jedan mozaik koji će sud ceniti sve ukupno, ali ovo je krunski dokaz neoboriv. Sve indicije. Indicije su da je on u kesi raskomadao, odnosno bacio negde. To su indicije. Ali ovo je dokaz. Sve indicije na svetu padaju pred jednim dokazom. To me učio veliki pravnik. Tomaž Ivanović. Nije ni važno. Odande je to bilo. Sve indicije na svetu padaju pred jednim dokazom. Ali čekajte, to što je neko na nožu nađen, to što je na krvavom nožu nađen DNK, ne dokazuje da je neko ubijen? Kako ne? Pa dokazuje njegove vlasništvo nožu. Pa znači neko je nestao? Ne, ne, ne. DNK, njen se zna... I nije to sporno. Ne, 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 nije sporno, pa možda se poseklo. Ali nađen je njegov DNK, gledajte, nađen je njegov DNK, nađena je njena krv, njeni tragovi DNK. Znači, on je taj nož upotrebio kao sredstvo izvršenja. Znam, ali nemate telo. Kako se dokazuje da je ubijena? Pa znate kako, ja mogu svoju ženu da ubacim u Dunav. I šta onda? I onda, da se vidjeti, nisam kriv onda, jer nije nađeno telo. Pa dobro, kako se dokazuje da je ubijena? Pa samo time što je nož, krv na nožu. To je dovoljno da je nož upotrebljen. To je dovoljno, sasvim dovoljno. To je dovoljno, a svim ostalim dokazima... Kažu, Toma Fila je rešio sve supružnike da likvidira. Pa kaže, brak je suvišni. Šta kaže, brak je suvišni? Suvišan. Ne, ne, ja obožavam svoju ženu. Ma šalim se, pa dobro, naravno. To bar svi znamo. To bar svi znamo, zato možete i da se šalite na tu temu. Ali me interesuje kako je moguće da mora da se izvede zaključak da je ona mrtva. Odnosno, zar ne mora da se dokaže na osnovu nečega da je mrtva? Pa ne možemo, nemate telo.
bačeno telo. Pa znam, ali kako neko može bude osuđen na doživotnu robiju ako nema tela? Pazite, ima i drugih dokaza. Ima, vidite, ona je... Imate dokaze druge koji ukazuju da je ona nesumnjivo mrtva, da je izvršeno to krivično delo. Koji su to dokazi? Sada ako krenemo, dokaz jedan je... Pa imate ovo što je pregledavao internet kako da rasparča telo. Ima da je kupovao kese, da je kupovao sve... To nije dokaz da je ona mrtva. Pa ona se ne pojavljuje više nigde. Ona je nestala sa lica zemlje. Nema sumnje da je ona mrtva. To je gotovo izvesno. Ona je uklonjena i nije bitno da postoji telo da bi... Nemamo tela ni kod Belivukovih ovih zločina i oni kažu nema tela, nema dela. U principu imamo mnoge druge dokaze da su kako su tela uništena. Ovdje imamo dokaz kako je telo rasparčano nožem, stavljeno u vreće, snimljeno je kako on nešto iznosi i baca. I na kraju je, pazite, i evo još jedan dokaz da je ona mrtva. Nađen je deo njene kosti na toj testeri koju je gradsko mladano telo. Znači, neko nije mogo da preživi, niko nije mogo da ostane živa da mu ti presečeš vitalne delove tela. E pa dobro, to vas pitam, znači to su dokazi da je ona mrtva. Da osjećaš vratni pršt testerom i da neko ostane živi, vidimo kost sa vrata. Jer su Nemci ispaljivali leševe u gasnoj komori, evo moj otac mi je priča, on je bio u Mauthausenu godinu i po dan. Oni su u gasnoj komori, kamara kako su oni zvali, ubijali ljude gasom, a onda su ih spaljivali u peći i pepeo rasu. Znači, po toj logici nema tela, nema dela, oni nisu krivi uopšte. Ne može to tako. Ne, ali se zna da su ubačeni unutra i da je bila gasna komora. Pa dobro, ali znalo se šta se dešava u gasnoj komori, ali ovdje nismo sigurni da je ona... da je tim nožem izvršeno ubistvo. Ali testerom, ako si prevesao vlast, nekom je ostao deo te kosti, to je kraj priče. Ne, to je kraj priče, ok, zato sam da si pitala. Nema šanse on kod njega, on u svojoj priči. Nema šanse. A ovo je, ja mislim... I koliko će to suđenje da traje u Americi? E pa to je porotni sistem, znate, to je sad... Kako to sad ide? To duže traje. To traje jer ovaj ne priznaje, onda oni moraju da sazovu veliku porotu, to je 12 ljudi. Dobro. I to onda da se izvedu svi dokazi i odbrana šta ima da kaže. Ja sam rekao da sam branio to, ja bi osporavao DNK. Što, kako? Pa tako ako ga nema. A ako ga ima, i na testeri i još kost, onda nema spasa. U avgustu je nastavak ročišta, to jeste anglosaksonski sistem koji je vrlo specifičan i različit od našeg, tako da, ali mislim da to će on već sredinom iduće godine biti oglašen krivim i nemate porete koja neće izreći doživotnu kaznu tamo. Što se tiče predmeta Marijanović, mislim da su ovde pred... našim sudom, kada je zakazano ročište, prvo ročište pred sudom, da je to relativno efikasno rađeno i da je postovano pravo na pravično suđenje u razumnom roku. Sporni su bili oni raniji detalji. Evo i sada ja vidim i apelacioni sud postupa u tim zadatim rokovima i očekujem, isto kao i uvaženi kolega, da ta presuda teško može da opstane, da će biti ukinuta i vraćena na ponovno suđenje višem sudu. I koji je rok za to? Pa, postoje tu u zakonu ZKP u rokovi od 4 mjeseca, otprilike bi trebala biti izrađena presuda. Od sad, u naredne 4 mjeseca. Kažu da sada sve iz početka, pa nije to baš tako sve iz početka. Čitaju se dokazi. Čitaju se veći deo dokaza, to se mnogo brže radi. A kad bi s tim eventualno moglo da se počne ili se s tim počinje svakako pa se donosi odluka? Pa mora da počne sa iskazom optuženog, odbranom optuženog koji će reći kao i ranije i tako dalje. To se mnogo kraće radi. I onda apelacija odlučuje da li vraća, potvrđuje presudu? Ne, to sad potvrđuje ili ukida presudu. To sad radi apelacija. To sad radi i preinačava u pogledu odluke o kazni. To je možda i 40 godina mnogo bilo, ali dobro, nije ni važno. Nebitno je. Ali u svakom slučaju oni ili potvrđuje presudu... Što bi bilo mnogo ako je ubio svoju ženu? Zato što mislim da je 20 godina sasvim dovoljno za bilo šta, ali
najvažnije, nije ni to ni bitno. Nije, dobro. Najvažnije je od svega da, on, da će on nositi kao da je ubio svoju ženu i onda to dete raste pod drugim uslovima. To je od, ja, za mene je najvažnije dete u toj priči. Evo i za kolegu, hvala. Da, isto tako. I to smo i potencirali. Ali ste majka i vrlo dobro znate kako to izgleda. Porodica pokojne Jelene po majici insistira da suđenje bude pravično, delotvorno, da se utvrde svi dokazi i da se na osnovu njih izrekne presuda. I da više niko ne pravi. I ne treba 700 strana. Ne treba ni 70. Ali je vrlo bitno da se utvrde sve činjenice i da ne ostane nikakva sumnja. Možda ja... Jel mislite da danas postoji sumnja? Pa, postoji sumnja. Postoji. Ja sumnjam da je to delo izvršilo od prvog trenutka, da mu je... On lično. Da je, ne, što se tiče ličnosti Zoranove i njegovog učešća u tom izvršenju krivičnog dela, ja nemam sumnju. Međutim, pitanje je da li je imao nekog komu je pomagao da očisti tragove sa izvršioca, da se otarase tela ili... A niko od njih ne postoji u... Niko ne postoji, ništa ne postoji od toga. Ko bi ako ne bi on? Ako nije on? To je to... Tu priču sam čuo milion puta i uvek se naježim kad to čujem. Ko bi... Ba on mora da je on jer ne bi niko drugi. Pa nije to tako. Mnogo puta u životu, mnogo skrivenih stvari ima u životu koje od jedan put nekad iskrsnu. Ja se sećam jednog očevog suđenja u Kruševcu, gde je pola sata pre izvršenja smrtne kazne čovjek progovori. Izustavljen. Trebalo je da bude sreljen. Da. I zato od onda... A dobro, šta hoćete da kažete? Hoću da kažem da nikad se ne zna šta može da bude. I šta možda ispliva od dokaza i šta može da reši slučaj. Tako je. Tako da... Imali smo mi nekog u vrstu, Roman se zvao, ne znam kako se zvao, gde je jedan čobanin na samrti pozvao popa, sveštenika, pa pošto nije bio sveštenik, došao neko drugi. Nije islednik, ali dobro. Preobučen u sveštenik. Ovaj mu priznao da je on ubio. Po nalogu tog Romana. I onda je bilo veoma teško utvrditi da li taj iskaz moribundija, to znači onaj čovjek koji umire, ima težinu ili nema. Ali ipak je ovaj osuđen. Jeste. Samo me interesuje za kraj. Razumem, da, ali interesuje me za kraj ovog razgovora. Nemam namjeru da ubijam nikoga od supružnika. To mi je kristalno jasno. Nego... Ovdje ćete, nekoliko puta ste pomenuli sudiju i nekoliko puta ste to provukli kao da je to njena lična odluka. Mislim, i jeste. I u našem pravu, pa kako nije, jeste. Ali u našem pravu, koliko i da li je pravedniji taj sistem u Americi? Porota, sudija, vodi... To je užasno skup. Zato nema imaju... veze da li je skup, nije da skup. Da vam objasnim. Ajde. 92% su dilovi. Šta, 92% su? Optužnica, su dilo. Daću ti 30 godina umjesto 40, ako priznaš. I to je uglavnom tako. Svi, 92% je u Americi. U Americi. Kod nas je neki galimatijas malo iz anglosaskonskog sistema, malo iz kontinentalnog. Ja sam branio po kontinentalnom sistemu. Sada je ovaj neki novi sistem koji nije dobar. Tražio sam da recimo UKP, kad sam bio poslanik, uprava kriminalističke policije pređe iz MUP-a u tužilaštvo ili bar u Ministarstvo pravde, jer ne treba MUP da se bavi civilnom policijom. Nego dovoljno im je uniformisan. Pa šta hoćete da kažete? Jel nije ni dobar taj sistem porotni? Nije ni dobar. E pa to vas pitam. Ali ja sam više bio za kontinentalni sistem. Znate, da je veće petorice, dvojice sudije, tri porotnika. A ovako sa 12, ti ljudi koji traju po godinu dana izađu iz službe, zadržani su u nekom prebivalištu tamo, ostavite decu, ženu. To je malo naporno. Mnogo vam hvala na gostovanju, hvala što ste došli i hvala što smo malo razgovarali na ovu temu.
Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, da. Kako su nas naučili. To rekao Filip Višnjić. Da, vidjet ćemo, da. Pravda i pravo nisu uvek ruku pod ruku, jel da? Pa dobro, pravo je dostižno. Da. Ali pravda kod Boga. Da. Pravdu samo tamo traži. Da. Ovde je pravo. Top. A pravo i pravda nisu uvek isto. Pa nisu, da. Da.